É у нас люди играємо Red Bull. Па, айдемо на крину. Ідемо на таке тихо місто. Все все добре, чує? Зар не? No, sam plakao. Dobro. Znači, ovo nam je prva epizoda snimanje YouTube-a. Razumete? E, dobro, krećemo. Ajde, idemo. I ovaj prevrnu sam tablet. Malo sam napravio grešku. Snim. Bum! A, ne, udarila. I dajte like posle ove epizode sa Dimitrijem i Dunja kanala. To, još dva života imamo. Pogledajte u gore da se na života ostalo. Mislim. Za malo. Sad ću još ali stane. Joj, šta ću sad uradim? To, imamo isto života, ko će pobediti? Daj mi se neki naslovnik. Doslovnik. Daj bre više. Sad čekajte. Lako, malo, čas. Tako, stigao sam. Karine. Spremni smo. Ok.
Koja ćemo lopticu? Fudbal, grožđe, crni, žuti, običan i glupa košarkaška. Što dobro ovaj Donkey Kong, baš dobar. Glupa ptica. Uvijek, ajdemo na dalje. Evo ga. Sad ćemo njih krajnje dobijemo, to su ih poludali. Idemo, našavamo korbu. Joj, isteče na vreme. Nećemo dobiti zlatni satić. Zajabali smo me. Gde smo kliknuli? Ajde, ću da pređem i ovo. Dobro što nemam zvezdice. Joj. I, ljudi, to je to što nam se tiče ove epizode. Ćao. Ćao.